Kada si došao u Strasbourg, da li je bio jedan trening ili dva treninga ili pet dana i trener je došao kod tebe i rekao ti si kapitan? Tako su se nameštale stvari da je on od početka imao neki respekt prema meni, da on mu u meni video tog nekog lidera, nešto mu je falilo prethodne sezone jer oni su u toj prvoj sezoni u Ligi 1 imali baš veliki problem da ostanu u Ligi i tražili su tog nekog lidera. Posle par treninga sam vidio da ako budemo nastavili tako da treniramo i da radimo, da to ne vodi na dobro. Izašao sam iz pre ekipe i rekao sam da mi od sutradan moramo da promenimo neke stvari, počevši od treninga. Onda je trener video u meni to i pred utakmicu prvo kolo u Bordovu. Trener je rekao da svi ostanemo u slučionici i saopštio ekipi da sam novi kapitan, što mene u tom trenutku stvarno šokiralo, jer kao stranac u Francuskoj doći i posle mesec dana biti kapitan je stvarno nešto što...